I pozdrav svima ljudi, moje ime je Erik i u ovom videu šta mislite šta igramo? Mislim, ne znam, ja ne znam šta igramo, iskreno, evo ja ne znam, ovo je ovo prva epizoda. Šalim se, ovo je 6. epizoda Totally Accurate Battle Simulatora i u ovoj epizodi ćemo naravno nastaviti sa kampanjom, stavili smo na Barely Run Away levelu. Kad ja ovo vidim, smuči mi se sve. Šta je ovo? A ne, ovo nije teško, nego ovi će bješat. Da, ovi će bješat. Šta mi ovak će bješat? Ovak će vam biti lakše, jer ovi mogu iz daljine pucati. I ovo će trebati 10 godina, tako da bolje da se stavimo neko. Ko je brz? Ko je brz, na primjer? Halflingi su brzi. Prilično brz. Evo da vidimo. I ovaj video ću editat. Ovo će biti moj prvi video koji ću se potruditi i editat ću ga. Nisu brzi halfling, ja sam lupu kurac. Kudoj, vidi. To ti zoveš vojnike. Evo, odu kurac. Aj molim te, ne. Aj molim te, ajde istjeraj ovaj. Oko, vuk, ovce na pašu koda tera. Vidi, što ovdje unutra? Vidi ovo, nešto je unutra, neko blago. Uključio sam Jestera. Šta je to? Ajde umri, molim te. A uključio sam Jestera. Šta je to? Jester, kako da ga koristim? Budem ga koristiti u sljedećoj borbi. Vidite ovo. Vidi kako ga vučem. Zašto ga vučem? Pusti ga. Jel se snima uopće? Moram provjeriti da se u prošloj epizodi desilo nešto. Nešto gadno. Evo, ostaje ovaj živ. Moramo njega malo. Ko ti hoćeš ići? Hoćeš to gore ići? Ajde. Vidi koliko ih ima. Vidi. Svi skaču. Evo ovaj napisao retard. Da, subscribe-ajte se na Games.bk i mi smo pobjedili. Tako da i... Vi koliko katapulta. A idite sada, ovo je jako lijep plan. 1, 2, 3, 4, 5. I sad. 1. Imam na tu 1000. Ne, čekajte. Čekajte. Ne, nemam dovoljno za ovog debelog, velikog. Evo ga. Vidite. Sad ću ovaj katapulti pogledati ove male. I nije baš radilo kako sam ja htio. Aj malo brže. Jao brže. Ja ne znam biti mamut, tako da. Ja ću biti ovaj tu koji je jedini preživio. Idemo, headshot. Kako možeš headshot da to mislim? Pa malo će umreti, mislim. Mamut će umreti. Koliko ima health? Ima. Vidite sad ovo, znači ja lagani, opa, malo lako, vidite, opa, evo ga, GG, znači ovo su ja, znam, ovo su jedne jako lagane borbe, ali to će biti malo teže, vidite, oni su u ovoj špilji, šta imaju to, protektore, što sve imaju boš, šta ćemo, da, onaj, kak se zove, onaj, Jester, vidi, šta on radi? Ne, neću samo njega, čekaj da ga vidimo. To sam njega otključio slučajno. Evo neki budu u ovoj borbi. A šta samo Jester? Neću samo Jester staviti. Evo ovako, ovo je tu jedna jako dobra ideja, slušaj. 2, 3, 4, 5. Ide, samo čekajte. 1, 2, ovako. Ovako, vidite sad ovo. GG. Ajde, idemo vidjeti kako ovi tu izlaze.
Uf, vidi ih što se ružni. Ajde, van, ajde. Šta će ovaj Jester radi, baš me zanima. Ovaj Jester je Ovo si izmako. Mislim da su ga svi pregazili. Ajmo vas, brže. Pola tima mi umrlo. Brže bacajte, radite. Mislim da on neće raditi. Mislim, imam novu ideju. Znači, moje ideje su najbolje. Nemojte nikad misliti da su moje ideje loše. Moje ideje uvijek upala. Vidite sada. Milijardu halflika. Ovi tu iskoriste sve svoje koplje i oni jeleni. Ono napravi, znate, po podu. I ovi mamuti dođu. Ovo mamuti su malo predaleko stavio. Zapravo ovako ćemo nešto staviti. Ajde, sada vidimo. Ajde, ovo će biti epic fight. Vidite sad ovo. Ovo će biti apsolut cinema. Vidite sad ovo. Izlaze van. A ne, mamuti. A ne možete unutra. Mogu. Da, GG. Ipak ovaj mamute malo iza ćemo staviti. Ovako. Evo, sad ću vidjeti da će ovo raditi. Ok, za sad radi. Daj da ovo zatvorim, sad se moram brinuti za to. Za sad radi, opa. Ajde još malo imati, ajde okreni se, brže. Ovaj tu je umro. Ne, iza! Ok, da, kako ćemo, ne znam kako da ovo pobjedi iskreno. Ovako. Ovo će raditi, znači vjerujte mi, trust the process. Znači, a nemojte ići prebliz, pa ubit će vas. I to će svi zelenice i ovi neće stići puknuti. I maš moraju biti blizu, evo sami sebe lede, vidi. I moraju ići blizu. Aj brže, pucaj da se zeleni. Brže možemo mi to. Evo je tu iza treba, daj, gdje je Ice Archer tu? Krive pucanu, vidite. Ajde. Pucajte ove koji nisu smrznuti! Opa! Vidite kako ja izbjegavam njihove. Nisam niti vidio to koplje. Ok, išlo prema mene, ovo je GG. Da, ovo je GG. Ovo to nije smrznut, a šta će? Evo sad je i ovo smrznut. Umro je, GG. Finish level, ti sad će ne rade damage, nego oni samo zalađivaju do smrti. Što je ovo? Hoplite. Gdje su hoplite naš? Ajde, to će biti GG. I što? Znači 50-50 šansa je da netko evo ga. Google. Ajde. Kak sad to, kak? Ali to uništava igricu. Jer su i u drvećima stvoreni. Vidi, nešto sam našao opet. Executioner? A čekaj, to imam po mapi nešto da tražiš. Nisam znao. Ima tu još negdje možda. Još ih ima dolje! Ima još. Šta je ovo? Ne znam što je to. Još ih ima dolje. A da. Sad.
Jel ima tu? Nema. Okej. Da, kako ćemo mi ovo pobijediti? Ne znam. Bone Mage. Bone Mage. Znači bone. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. I onda još... Ja kod njih mogu stvoriti nešto. A ja ne mogu stvoriti. Hajde mi da ću raditi. Ja. Kud ti ideš? Ajde nazad. Ima još nekog. Eto vam vašeg ambuša. Ništa vašeg ambuša. Uf, sad. Hvač. Vjerujte mi, hvača. Ona jako brzo puca i daje jako puno damage. Je to Executioner? Executioner. Kako ne izgleda uopće? A kako on vidi hodat? Dobro. Kako bi mi ovo mogli pogledati? 3. Boli me, sve me boli. I još mi stvorimo dva, ne možemo baš dva mamuta. Nešto ćemo izbrisati. Evo, ovo je GG. Eto sao, ovi pucaju, rade malo damage i ovi dovršavaju. Koliko da rechargeate? Evo, brzo će. Nema odmah. Približi se malo nekak. A vi što je sad zapeo? A, hvaće su riješili pošao. Ajde. Vidiš što se ovaj drma? O, bože, daj opet hvaće. Gdje sam našao hvaće? Hvača. Sada. 1, 2. 1, 2. 1. Nemam novac, zar su toliko skupe? Trebamo stvoriti metu da njih pucaju. Prvo pucajte ove halflinge. Evo ga, znači vidite sada. Znači, ovaj promašio sve halflinge, umro u GG. Ja ću biti hvaća, daj. Još ja mrtav. Backup. Vidi ovi kud idu, vidi ovi. Sad ću ja vas jebat. Evo vam. Jel ima još? Gdje još ima? Jel ovo još ima? Jebote. Skoro me ubio. Gdje, ko je još živio? Nemoj mi reći da je ovaj živ. Ovaj sam sebe ubio. GG. Berserker. Ti skaču visoko, vidite sad ovo. Koji skaču. Opa! Ne, neću ja biti Berserker, ja ne znam igrat s njima. Izgubio sam. Opa! Vidite je ovaj skoči na zgradu. Opa! Ajmo, 3, 2, 1, opa! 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 Mi smo pobjedili. Šta je ovo? Hidden Barrels. Sad ću ih hvaći, znači sad će hvaće. Sad će hvaće, vidjeti sve ovo. 1, 2, nema ih više, znači mrtvi su GG. Zašto svi pucali na jednog? A ste retardirani, sad će. Ne. Pa kak svi na jedno? 1, 2. 1, 2, 1. I sad će svi desno pucat, da. Evo, svi desno. I svi u jednog! Pa, ovaj jaj je grozan je jaj. Ovo će biti zadnji level ovog videa. Katapult.
Ovo je Tactics. Bam, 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 svi na jednom pucaju, pa ja, nisam. Grozno, grozno. Koliko im... 4, 8. Ajmo ih kopirat. 8. A vidiš, nema da je manje novaca nam daje, nemam mi za toliko, mi imam za 7. Kako ti ovaj? Evo. Kako bi mi ovo... Či ovako mete da stavimo? Da. Hear me out. Da, još jednog stavi. Ovdje. Sada idemo na Legacy. Ne. Šta bi mogli? Ovo isto košta 1000. Firework Archer? What? Može. Jedna hvaća. Firework Archers? Koliko ih mogu stvoriti? Ja sam ovaj Hirachi, kako se zove već hvaća. A ne, daj mi njega! Vidi, dolaze. Nisam nikog pogodio, sve sam promašio, branite me, Firework. Sve sam! Bjež. Ne. Sad ćete vi vidjet. Sad će vi vidjet, vidite se da. Bam. Ovo tu se zove taktika. Ja sam ovdje tu gore potions, ja ću odavde gore bacati potione. Sve sam... Ne, sve sam promašio. Svoje sam poison. S jabukom. Pa ja ne znam šta bi više. Šta bi moglo? Juster, evo oni nek naprave tu nešto ako mogu. Ja ćemo sve pobijediti. Aj mi reci da ćemo sve pobijediti. Ovo tu štap. Ste vidjeli ovo tu cura sa štapićem što je konj šutnuo. Sad. Ono je bio zadnji video. To je to za ovu epizodu. Ako vam se svidjela, znate što trebate napraviti. Lajkat, subscribe, komentirati i šerat. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Peace!